Od 1. januara ove godine Srbija je potpisnica multilateralnog sporazuma. To praktično za vozače znači da je obaveza posjedovanja zelenog kartona ukinuta za skoro sve zemlje. Kažem za skoro sve zemlje zato što Bosna i Hercegovina i Makedonija nisu potpisale taj sporazum i za ove dve zemlje još uvek je neophodan zeleni karton. Naravno i za neke druge u kojima se uglavnom vozači ne odlučuju da putuju automobilom kao što su Rusija, Belorusija, Ukrajina. Dakle, u okruženju Bosne i Hercegovine i Makedonija. Mnogi pitaju gde može zeleni karton da se dobije. On se u principu vadi u osiguravajućem zavodu gde je vozilo osigurano prilikom registracije za 10 minuta. Potrebno je da se ponese polisa obaveznog osiguranja, saobraćajna dozvola i cena je 2000 dinara. Pošto će verovatno dosta naših građana ići u Grčku preko Makedonije, obavezno je da imaju zeleni karton, iako on više u Grčkoj nije neophodan. Mnogi pitaju takođe šta se dešava sa zelenim kartonom u Crnoj Gori, pošto postoji dogovor o međusobnom priznavanju polisa obaveznog osiguranja, dakle za Crnu Goru zeleni karton nije potreban. Od ostalih dokumenata je ono što je naravno neophodno, to je međunarodna vozačka dozvola, recimo za Makedoniju, za Grčku, za Italiju, za Nemačku, u zemljama u okruženju uglavnom ne, znači u Sloveniji nije, u Hrvatskoj ne, u Crnoj Gori takođe ne. Za međunarodnu vozačku dozvolu svima kojima je potrebno mogu da se obrate bilo kojem automoto savezu, odnosno posrednici našoj u čitavoj Srbiji. Potrebne su dve fotografije, lična karta ili pasoš, vozačka dozvola. Cena ovog dokumenta je 2000 dinara. Međunarodna vozačka dozvola je bukvalno prepis nacionalne vozačke dozvole. Dakle, sve što piše u nacionalnoj pisaće i u međunarodnoj i važi da je do dana izdavanja 3 godine ukoliko nacionalna vozačka dozvola ne ističe ranije.